Kao što sam najavio na samom početku, gost jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus je Branko Goloskoković, direktor tehničke škole Valjevo. Zaista mislim da imamo puno, puno tema za razgovor ovog jutra. Negde da krenemo od onoga što je najaktuelnije. Prošle nedelje je u poseti tehničkoj školi Valjevo bila Dubravka Đedović, ministarka energetike i rudarstva u Vladi Republike Srbije, i tom prilikom su, da kažemo, svečano otvoreni i solarni paneli koji su nedavno ugrađeni u prostorije tehničke škole. Pre svega, dobar dan. Hvala na pozivu. Da, prošle nedelje je bila ministarka da pusti u rad mini solarnu centralu. To se desilo u septembru ove godine. Mi smo konkurisali kod ministarstva za rudarstvo i energetiku. Konkurisali smo za te panele, misleći pre svega da nam bude jedan dodatni deo didaktičkih sredstava za obuku naših učenika, pošto mi imamo elektrosmer i imamo mehatroniku gde se i podvlači alternativni vidovi energije. Tako da smo konkurisali i dobili smo negde u oktobru. Bukvalno za 15 dana je završeno to sve. Naravno, bili su podizvođači. Odrađeno je. Mi smo ugradili 54 panela. Snaga koju taj sistem proizvodi je 30 kW na sat, što je negde gledano prosek neki ako 8 sati dnevno skuplja energiju, skoro na mesečnom nivou je oko minimalno 7000 kW, što će izuzetno doprineti smanjenju i onako enormno visokog računa koji je u školi. Naravno, najveću uštedu tu će dobiti grad, a mi kao škola smo dobili, jer grad je taj koji finansira materijalne troškove, a mi kao škola dobili smo još na licu mesta da se vidi taj sistem kako to radi. Mogu istaći da ekipa koja je radila, izvođači, je firma iz Beograda koja je videla našu ozbiljnost i školu i predložili su nam da oni doniraju još, da povećamo tu količinu energije u smislu da postave reflektore, LED reflektore koji bi obasjavali te panele, da i noću akumulacija bude veća, da dobijemo još više od 7200 koliko kilovata, pričam na periodu od 8 sati, a naravno kako bude dan duži, to će biti i više. Inače, tih paneli su snage od 550 vati, znači 54 panela, i u nekom prvom proračunu sigurno na 40% će biti smanjena energija, pošto smo sa elektroprivredom, EPS-om završili sve, ugradili dvosmernu, to je dvosmerna struja, znači struja ide u sistem. Struja ide u sistem i onda kompenzuje. I to je to. Vidjet ćemo prvi račun kad dođe. Čini mi se da je to dobra investicija za budućnost. Negde, čini mi se da je ljudima teško da pojme kada uđu u zgradu tehničke škole, da je ona stara sada već 64 godine, obzirom na to kako je opremljena i kako je uređena sada. Zaista, čini mi se da dosta polažete na tome da se zgrada uredi i dovede na neki nivo. Pa dobro. Kako i jeste sada ostalo. To smo mi, takav je naš sistem, malo smo... Mislim da slobodno mogu da kažem da ne zaostajemo za školama u Evropi, sigurno, čak šta više. Mi smo već duže vreme sarađujemo sa balkanskim zemljama i u projektu smo Balkan Junior, znači 8 država imamo, pored naše SFRJ, Turska i Rumunija. Ljudi su zadovoljni, bukvalno nas svrstavaju u evropske zemlje i škola koja, eto... koja svima nama u Valjevu služi definitivno na ponos. Dobro, to neka drugi kažu. Eto, kažu, nije problem. U tehničkoj školi je trenutno negde preko 800 učenika, zaista dosta obrazovnih profila, no nova delatnost tehničke škole od ove godine jeste i trening centar. Pa kako sve to sada funkcioniše, to je jedan od trening centara koji su otvoreni na teritoriji čitave Srbije, od Subotice pa do Vranja, što se kaže, no čini mi se da jedino ovaj u Valjevu funkcioniše u potpunosti. Dobro, mi smo ove godine, na početku godine, dobili rešenje od Ministarstva prosvete da trening centar bude proširena delatnost škole, koja u principu
ima za zadatak i cilj, ja bih to podelio u neke tri celine. Šta je trening centar, šta se u tom trening centru radi, znači to je prva i osnovna delatnost i obrazovanje odraslih, to je namera bila države, znači to je neformalno obrazovanje, znači neformalno obrazovanje, a tom neformalnom obrazovanju prethodi izuzetno veliki posao izrade programa obuke. Mi trenutno imamo 16 obuka, to su obuke javno priznat organizator aktivnosti odraslih, koje su, prave se i kraće obuke do 200-300 časova, a i obuke do 960, to su potpune obuke, to su potpune obuke, 960 časova, to je skoro 3 godine praktične nastave spakovano u jednu. Te obuke su jako skupe i za sada nisu pokazale baš neko veliko interesovanje partnera socijalnih, posebno ponaosob, može bilo ko da se prijavi. Mi na našem sajtu imamo te obuke koji su nazivi, koliko časova traju, koliko koštaju. Ali ono što ja mislim da će biti interesantno i sigurno, to je nova delatnost priznavanje prethodnog učenja. I to je uglavnom za zanimanja koja su deficitarna na tržištu rada. Tako je. Priznavanje prethodnog učenja znači vam da neko može, ko nema, bukvalno uslov je osnovna škola, naravno može i sa srednjom, može i sve, ali sama reč kaže priznavanje prethodnog učenja, ako je on pre toga radio negde i ima dokaze, znači bukvalno on sa tim dokazima, a dokazi mogu biti razni sertifikati od poslodavca, licence, reference od poslodavaca, gde je radio, izveštaj o radu, fotografije, slike, on to sve prilaže, naravno ima tu procedura kako se radi, prilaže u školu, komisija je formirana i od strane privrednika i od naših profesora koji su akreditovani, koji su prošli obuku, i tu se samo vrši provera znanja i dobija bukvalno sertifikat ili uverenje, ali u ovom trenutku dobija sertifikat za to koji je u nivou ravni trećeg stepena ili treći nivo nacionalnog okvira kvalifikacija. Znači, to ja smatram da će to biti vrlo interesantno, mada doći do takvih obuka je dug put, rekao sam malo pre, jer da bi imali obuku priznavanje prethodnog učenja da bi mogli koristiti, moramo da odradimo obuke po JPOA sistemu koje su mnogo komplikovane. Mi trenutno imamo 2 obuke koje su završene i koje realizujemo, imamo već prijavljeni kandidata, to je rukovac građevinskom mehanizacijom i bravar zavarivač. U postupku mislim da ovih dana ćemo dobiti operater obrade rezanjem, to je strugar, glodač i brusač u podgrupi, i trenutno, ja mislim da danas ili sutra šaljemo za električara. To su te 4 obuke, mislim da su to vrlo interesantne obuke za naše ljude koji rade po firmama, kako bi rekli, samouki. Koji imaju iskustva, znaju da rade, ali nemaju papir i mogu dobiti da budu ravni sa 3. stepenom. Mislim da je to za poslodavce interesantno i prvo mislim da je vrlo pristojna cena, ne znam ni da li je, ne znam, 45 ili 48 hiljada je za jednog polaznika. To je u odnosu na one obuke koje smo mi napravili prethodno je dosta jeftinije. I odnosno na to šta taj sertifikat i pruža i kakva sve vrata posle otvara, naročito zapošljavanje ne samo u Srbiji nego i na teritoriji Evropske unije. Pa da, to je sertifikat koji se dobija sa vodenim žigom, znači iz ministarstva, prosvetni pregled radi, znači nije ništa interno, nije ništa, da kažemo, mi smo to napravili i to je, znači neko stoji iza toga. To je jedan vid rada trening centar. Drugi vid i druga delatnost, drugi deo je formalno obrazovanje. Ono što je za nas najbitnije i gde ga mi koristimo, to je obrazovanje naših redovnih i vanrednih učenika. Jedan i redovni i vanredni učenici spadaju u formalno obrazovanje, imaju ista prava, iste obaveze, samo što ne ide u školu, nego se spremaju konsultacije za njih, i tu smo zaista ponosni što smo
to nekako izgurali, malo pre ste rekli da smo prvi centar, znači mi smo opremili 22 prostorije, 12 kabineta i 10 radionica u potpunosti koje su spremne za rad i da je to dokaz je upis u zadnjih par godina kakav je odziv, a evo ove godine recimo kad pričamo o radionicama, mi imamo 8 zanimanja u trećem stepenu školovanja, koje sve, bukvalno sve, izvodimo praktičnu nastavu kod nas. Jer zakon o, to sam već jednom rekao, o srednjem obrazovanju je izmenjen, tako da više učenici ne mogu da idu na kod poslodavca na praktičnom dobavlju, praktičnu nastavu. To jest mogu, ali samo 20% u toku svog školovanja. Znači da je na vama da organizujete negde. Znači mi smo, mi takve i upisujemo učenike, zato što imamo i mislim da smo u Srbiji jedna od retkih, sigurno ima u Šapcu, moram priznati, škola koja ima toliko zanimanja. Znači mi smo ove godine 8, da kažemo, iznedrili zanimanja, koji su svi interesantni i bilo je bukvalno zahteva za još, ali situacija na nivou grada je takva da smo se morali zadovoljiti sa tim i zadovoljni smo naravno. Evo sad sledi plan upisa. Moram reći da decembar je vreme kada se pripremaju kvote za narednu godinu. Pa jeste, mi smo već imali pripremu i s obzirom na interesovanje od prošle godine i na zahteve nakon prvog upisnog roka, mi smo imali oko 34 zahteva za upis u naše, neka od naših zanimanja. Najveće interesovanje je bilo za tehničar za programiranje i CNC upravljanje mašina i ove godine smo planirali da dva odeljenja, jer zaista je potražnja velika i vidim da svuda u svim sferama industrije, ne mora to biti samo mašinska, rade i u drvnoj i u svim industrijama CNC. To je ono što se danas traži. To je trenutno tako. To je, znači, taj drugi deo trening centra kao proširene delatnosti i treći deo ili treća aktivnost, to je proizvodnja i pre svega pružanje usluga kroz jednu novu, ajde da kažemo, novu staru ustanovu, učenička zadruga. Učenička zadruga je od 2018. godine u tehničkoj školi samostalna organizacija koja je registrovana u APR-u, znači nije na budžetskom sistemu. Ona po zakonu može da koristi materijalna sredstva i dobra škole, ali to je firma koja ima svoj pravilnik, poslovnik, upravni odbor, sve i koja funkcioniše i naravno stvaruje neke dodatne prihode za školu koji se koriste tamo sve kako je planirano pravilnikom o raspodeli i gde se može koristiti. Da, naravno, a i tehnička škola je poznata po tome već godinama negde unazadno. Hteo bih samo na kratko da se vratimo na priznavanje prethodnog učenja. Čini mi se da bi bilo važno da objasnimo i gledaocima, ljudima koji nas trenutno gledaju, koji su zainteresovani za te programe, čisto da im približimo kako izgleda proces prijavljivanja, koji jeste jednostavan u suštini. Pa znate šta, za sve postoji tim. Za svako zanimanje, rekao sam, mi trenutno imamo rukovac s građevinskom mehanizacijom i bravar zavarivač koje možemo bukvalno za 10 dana da dobiju. Samo je bitno da se jave kod organizatora nastave ili sekretara škole i dobit će sve informacije šta treba, spisak šta treba da dostave. To nije ništa komplikovano, rekao sam, uglavnom moraju prikupiti dokaze, to je najbitnije, jer sama reč kaže priznavanje prethodnog učenja, da bi, naravno, ima tu ispit, postoji ispit, znači, oni podnose CV, znači svoj, to je najbitnije, ali ima sve uputstva šta treba da se drži, kako da se popuni samo procenu svog rada, dokaze kod poslodavaca, fotografije, slike, imaju licence, recimo zavarivači, puno njih je bilo na seminarima, on zna, na obukama imaju ateste svoje, zašto su akreditovani, sve to ulazi, to je jedna strana medalje, onda se formira čas, jedan, znači ispit, ne čas, ispit sa našim ljudima koji su u timu, to su dva profesora naša i dva iz privrede,
znači 4 člana i vođa tima, sprovodi se ispit tamo gde je moguće, recimo i ko je poslodavac. Za rukovac sa građevinskom mehanizacijom to je neka firma koja ima, pošto mi nemamo i zato i ne možemo da upisujemo redovne učenike, nemamo opremu, a bravar zavarivač se radi kod nas. Kod nas, ali za svaku, i bez obzira što se kod nas radi, tu su ljudi koji su u privredi, koji rade. Mislim da su za bravara zavarivača iz Blista, a za rukovac sa građevinskom mehanizacijom mislim da je građevinska firma ili Akop ili tako nešto, nisam siguran. Eto, dakle, sve se završava ovde, sve se završava ovde u Valjevu. Samo dobra volja i zaista je to dobra stvar, jer ja mislim da je puno ljudi ima koji, znači, nema nikakvog uslova, znači, osnovna škola, naravno, to je jedini uslov, može da bude i sa srednjom školom, ali to je neka druga priča, ako je on završio, ne radi, a treba mu ovo u struci ili treba poslodavcu. Mislim da je to dobra stvar, jer, kažem vam, to je u ravni trećeg nivoa kvalifikacija. Čini mi se da ovo negde najbolje ilustruje ono što tehnička škola radi već godinama, to je da osluškuje negde i potrebe privrede ovde u Valjevu i da na osnovu toga i kreira programe koje upisuje pre svega, a i čini mi se da to nailazi na dobar prijem kod učenika, naročito i što ste sami rekli već godinama unazad, sva mesta u školi su popunjena. Pa da, mi skoro svake godine menjamo, znači gledamo šta, evo konkretno ove godine, ja se iskreno nadam da će se javiti neko za rukovac sa građevinskom mehanizacijom, da izbacimo bar 15 učenika, mislim figurativno kažem, da izbacimo generaciju, jer jedno 5 godina nismo upisivali zato što mi kao škola nemamo simulatore, nemamo mašine, nemamo dizalice, nemamo grejder, skip i utovarivač, a to je osnovno sredstvo za rukovac sa građevinskom mehanizacijom, i nismo upisivali. Ako se jave firme da budu u dualu, znači mi možemo deo da odradimo kod nas, ono što je u prvoj godini recimo, ali to je jedna stvar, to nismo upisivali, a svake godine smo imali neko novo zanimanje. Ove godine smo imali industrijski mehaničar, pa prethodne godine smo imali posle dugog 10 godina instalater vodovoda i grejanja, tako da trenutno za sledeću godinu smo planirali isto broj odeljenja, vidjet ćemo kako će biti na raspodeli. Zaista upisujemo u zadnjih sigurno 5 godina u junu mesecu, to je trenutno stanje. Što je negde i logično, obzirom kada pogledamo i po evidencijama službe za zapošljavanje koja se zanimanja najviše traže, to su upravo ova koja ste i vi sada naveli. Ja ono što mogu da tvrdim, da zaista sva zanimanja koja se kod nas obrazuju i u trećem i četvrtom stepenu su odrađena po nastavnom planu i programu, ajde, ne možemo nikad reći 100%, ali zaista se, i mislim bez uvrede, da se najbolje ta praktična nastava odvija kod nas. I ja volim kad su kod nas učenici i elektroinstalateri i za rashladnu tehniku i bravar zavrivač, zato što su tu kod nas u radionicama pred okom. A mi imamo izuzetno opremljen mehaničar motornih vozila, to je recimo bivši auto mehaničar, sad se to tako zove, stručno mehaničar motornih vozila, znači oni imaju baš pune ruke posla, radimo i za treća lica kroz proširenu delatnost, i tu se uči, i tako nauče učenici. Njega to iskustvo zaista nemerljivo i vidi se na kraju kada učenici traže posao posle, da kada dođu na radno mesto već znaju otprilike šta treba da radi. Tako da, to je to. Eto, gospodine Goloskokoviću, želim da vam se zahvalim na gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Mislim da smo prešli sve aktuelnosti koje se tiču tehničke škole, eto, pa se nadam da se vidimo i ponovo pre kraja školske godine, eto, da prodiskutujemo negde naredni plan upisa. Hvala vam još jednom.